Obzirom da se misija, odnosno premijera Mere, za mnoge pokazala kondiciono vrlo zahtevnom, 14. dakle, juna 2014. godine, ovo će da bude opcija za sve one kojima je Mera diskutabilna. Što znači 20 km hoda, kome je previše, 6 km hoda duž ovih prelepih kaskada, uređeno stazom, definitivno nikom ne može biti mnogo. To je glavna zamena i zato ima toliko. Stvarno je lepa, autentična građevina. Znači, staza je postala evo ovakva. Šušura je prepuna ovakvih bigrenih kaskadica. A markacije liče na finsku zastavu. Ima i ovakvih markacija. To je gušće i gušće što je posadljena, ali i u blizinu vodopada. Pritoka. Mostić. To je dobro kad možeš ono da komuniciraš. U jednom pravcu. Znači 45 minuta u jednom pravcu. I evo prvog, malo većeg vodaka. Malo su nam Nikola, Sandra i Ognjen za ostali. A da se ne događaju neke stvari kao samo kod nas, pogledajte. Znači svugde ima i ovoga i onoga. Rumuni imaju identična verovanja vlasima. Htjeli da se podsjetimo da smo još uvek u nacionalnom parku Kanjon Mere Beušnica. Naučili smo se kaže Beušnica. Kabana Šušara. Šta je ovo? A na tavli inače piše da se nalazimo u zoni medveda i vukova. Onako, stavili su na raspolaganje informaciju i da odlučimo sami. Ali šta su medvedi i vukovi? Ok, dakle, ovo već razumem. Ali markirna staza vodi desno. Tako je to, da hodete ovom stazom duž Šušara. Kaskade manje, stepene su veće. I sve tako, i sve više na putu do vodopada. To! Onda još jedna pritoka. I tu gde se ona uliva ima fantastičan bazenčić.
Nemamo učesnika od 77, ali imamo ovog maletku, znači može. Dakle, ovo je jako uzak deo staze, vrlo je lepo obezbeđen, svakom ruka nije na golim lancima, nego kao što vidite, obložen plastikom. Brine ona za bas. Vodopad Šušara. Povratak naravno istim putem, a zar ima lepše? Jel tebi teško bilo da dođeš do vodopada i nazad? Nije. Si umoran? Odlično.